I veliki pozdrav svima, moje ime Koltki, dobrodošli u moj novi video. Kako smo u prethodnom videu dobili Mortisa, otvarili smo kutije i dobili smo Mortisa, došli smo do 5000 trofeja, otvorili kutije, dobili Mortisa i sada je pravo vreme da prvi put igramo Mortisa. Znači, prosto ne mogu i dalje da verujem da sam dobila Mortisa, ja sam ga toliko dugo želala, znači toliko dugo sam želala da dobijem ovog brawlera da je to... Znači, nevjerovatno, ja vama ne mogu da opišem koliko sam ja dugo želala njega da dobijem. Zašto ima rozu majicu ako je muško, okej. Idemo da igramo Mortisa prvi put. Mortis, yes. Dakle, svi su radili, znači kada on ode ovako, evo ovako, ja pokupim. Tako, fino. E, sad ću da probam da odem ovako. Uj, da nekog isečem tamo. Uspela sam da pokupim sve, probala sam da pobegnem tamo, da se išunjem lepo kod njih, svih, i da jednostavno, ne, uhvatio me kaktus, me je izbuckao, ajde ovako. Ispali su mi svi gemovi i pokupio ga je Tik, Tik je pokupio moje gemove, ne želim da Tik pokupi moje gemove. Znači, želim ja samo da pokupim moje gemove. Ajde, iš! Ne! Okej, malo ću da se zadržim ovdje u ovom žbunju. Da malo sakupim energije. Da vidim ko će da izađe da me... Haha, čeka me, ne on. Da pravam da pobegnem, ne, ostavit ću im, sada će da pokupi sve i da... Znala sam. Glupi Mortisu! Mislim, to govorim sebi, zato što sam ja glupi Mortis. Nije Mortis glup kao Mortis, nego sam ja prosto taj Mortis koji je glup. Ajde! Ne! Trebalo mi je samo malo! Jednostavno, mislim da je jako loš na ove brawlere koji bacaju stvari. Dakle, brawleri koji bacaju stvari. To je prosto loš! Ne! Dakle, loš je na brawlere koji bacaju stvari, ali jednostavno mislim da će baš... Okej. Prvo pa muško je kada pobedimo, a prvo pa žensko je kada izgubimo. Dakle, sada je prvo pa žensko. Prvo pa Kovalska. Okej, izgubili smo u Gang Grab. Ajde da probamo da igramo solo showdown. Mislim da će on biti generalno veoma zanimljiviji na ovako nekim mapama, nego na nekom Gang Grabu ili tako nešto. Pogledajte koliko tamo ima zanimljivih stvari. Oh my god. Ajde, udri. Udri. Ajde, hoću da pokupim sve. Zašto si tako spor? Hvala. Hvala ti što ćeš da ovo sve... Ajde, želim i tebe da ubijem, ali nema veze. Pokupit ću bar ovo. Okej, nisam loša. Ubila sam još jednog. Peta sam trenutno. Samo ovako, da se pomerim, da me neko ne bi ubio. Mislim, pet ih je ostalo, pola smo eliminisali, to je cool. Ajde da probam da pokupim sve ovo što mi treba. Ajde, još malo da sakupim sve ja to lepo. I još jedna, tako. Evo, ovdje je Bibi. Ajde. To! Pobedila sam, ljudi moji, na solo showdown. Ne mogu da verujem da sam dobila 10 trofeja za solo showdown. Odmah sam dobila rank up i dobila sam tokene, iako sam sve istrošila ostale. Ajde probamo heist! Inače, naravno, s obzirom da ja prvi put igram sada Mortisa, znači prvi put ga igram sa vama. Evo, vi gledate kako ja prvi put igram Mortisa, a verovatno ovdje neće biti mnogo zanimljivo, ali nema veze. Dakle, vi gledate prvi put kako ja igram Mortisa, i s te strane zaista mislim da neće biti, ne znam, nija bog zna kakav. Ajde, uhu!
Ne, okej, okay. Makar sam malo oštetila njih, ali nema veze. Probila sam, bar mogu da prođu kroz... bar uspevaju da prođu kroz... Evo, ubila sam još jednog. Mogu da dođu do njihove baze i tako dalje. Evo, ja ću da čekam ovdje dok oni svi ovaj... Nakupe se ovako lepo da se izigraju, tako, tako. Jao... No, ostalo mi je 160, ajde da probamo da dođemo do tamo. Da probamo da dođemo, kod koga ćemo prvi da dođemo, a? Ne, okej, nema veze, samo vi udarajte njima bazu, samo vi njima udarajte bazu. E, tako, tako. Ajde da te rešimo, okej, rešen je, jedan. Okej, nije me skroz ubila, nije me skroz ubila, ali moram da se nahilujem svakako. Jao, pa gdje si pošla lepotice, gdje si pošla, tako, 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 he, he, he. Nije baš neki za heist, ali verujem da ćemo dobro proći. Ajde, samo nek mi neko dođe ovako ovdje. E tako, ajde da probamo da izudaramo ovu kutiju. Ajde da izudaramo kutiju. Ajde kutiju. Još malo. Jaj, ostalo im je 3%. Ostalo im je 3%, ja sam se fokusirala za neko... Ajde. Ajde, umri. Tako. Hvala lepo, umreo si. Ostao je 1%, ajde. Uhu, boj je uspeo. To je zato što im je bio njihov loš taj igrač, ali dobro, dobili smo 8 trofeja, idemo dalje da igramo Brawl Ball, hahaha, Brawl Ball, nisam pokupila ovaj token, ovaj specijalni token za ljubičaste boksove, tako da ćemo sada da odigramo Brawl Ball, hehe, da li ste spremni da igramo Brawl Ball? Ajde, sve da počisti je, tako, tako, okej, tako, tako, burrito, burrito, tako, tako, burrito, burrito, uhuu! Mortis je cool, Mortis je cool, Mortis je strava, od Mortisa nas ne boli glava. E tako, ajde sada da vas vidimo. E tako, ajde, kupljajte, šta radite? Zašto stojite svi tu? Ovo je bilo hit, ovo je bilo hit. Ovo je bilo top, znači ja moram da ponovim ovaj Brawl Ball. Ovo mora da se ponovi. Dobro, pokupila sam Star Token u redu. Znači ja moram da ponovim ovaj Brawl Ball, znači ovo je bilo hit. Ovo je bilo, aaa, šta radite, aaa, drži, ne daj ovo, ono, drži vamo, drži tamo. A na kraju sam samo, ui, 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 pšk. Okej, imaju Bibi. Ona će da me opandrči, ona će tako da me opandrči. Ajde, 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 uop, uop. Okej, sajebala sam se, ali dobro, malo sam je odvukla pažnju, makar sam je odvukla, ja, šta je uradio onaj tik? Znači, ni loptu nije bio sposoban da baci kako treba, znači, tiče tače, jesi li normalan? Ajde, tiče tače, da li si normalan? Ne, okej, ja sam sada failovala, ali nemam njihov support, želim njihovu podršku. Ajde, udri, bo, imaš moju podršku. Bo, imaš moju podršku. Dakle, bo, imaš moju podršku. Ajde. Udri, udri. Ne. Joj, ajde. Probijam vam front. Vi treba da idete samo za mnom do njihovog gola i da ubacite loptu. Probijam vam front. Vi samo treba da prođete. Vi samo treba da prođete. Vaše je da prođete. E, ajde sad da vas vidim. Ajde da vas vidim. Ha, ha, ha. Gde si nestala? Ne, joj, mislila sam da će da uzme loptu i da neće moći da me udari, ali dobro, uspela je, dobra je, dobra je, nije loša, nije loša. Gdje ću sad, moja ruža? Ajde, samo uroknite Bibi. Ajde, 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 ubite se, ubite se, joj, ajde, ajde, bo, prolazi, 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 bo, prolazi, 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 bo, yes. Yes, ostalo nam je 48 sekundi, mislim da neće uspjeti ništa da urade za tih 48 sekundi.
E tako, ubila sam Bibi, to je jako bitno. Evo, ubili se sve, ajde bo, možeš ti to. Yes. Za Brawl Ball je strava, znači živeo Mortis. Okej, okay. Ajde da odigramo jedan duo showdown, znači Brawl Ball je fenomenalan, znači fantazija. Ajde da igramo duo showdown, igrali smo solo showdown, mislim da je sada vreme da odigramo duo showdown i mislim da smo sve odigrali sa Mortisom što je trebalo da odigramo, tako da, fantazija, terentira, šta sam ja uradila, okej, nema veze, ajde Mortise, idi pokupi tamo, jel moguće da je umro, nije mogo da jedan zadatak jednostavan ispuni, kao što je nešto što se zove, okej, ajde pobegni, waha, bjež, ajde ubij ga, tobo. E, ubij kaktusa, ubij retardiranog kaktusa, znači ubij ga, grom ga ubio, e tako, bar nećemo biti poslanji, znači, iako umremo, bar nećemo biti poslanji. Ajde, ko je htjela da se, ovdje sa mnom da se rve, znači ne može, evo pokupila sam ti, bo, nadam se da ćeš uspjeti da, ne, treba mi smrti za... To, ne, bjež, jaj, ovo je bilo tako dinamično, ljudi moji, ja se nadam da se vama dopada ovaj video, kao što se dopada meni, dakle, zaradila sam 4 trofeja, Mortis je strava. Evo ovako da sačuvamo. Dakle, hvala vam mnogo na gledanju. Ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, lajkujte, dislajkujte, komentarišite, zapratite me na Instagramu milica.perica, tamo objavljujem kada okačim neke nove klipove i naravno svoje sličice itd. Hvala vam mnogo na gledanju, hvala vam mnogo na praćenju, želim vam svima da dobijete Mortisa i mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.